poštovani gledaoci, dobrodošli u STIM. A u današnjoj emisiji, na samom početku, predstavljamo ono što je bilo najzanimljivije, a tiče se modne scene Beograda, jer modni studio Klik ovog juna slavi 25. rođendan. Vodimo vas na izložbe u Etnografskom muzeju, potom u Indonežansku ambasadu, na jednu zanimljivu modnu reviju, predstavljamo pop art izložbu. Sa nama je danas dizajner Igor Todorović, koji priprema jednu veliku reviju na jesen. Razgovaramo o zdravom životu i o detoks programu koji je zaista neophodan u ovo doba godine. Bavimo se i lepotom, zbog toga je tu sa nama Bura, ali i zdravljem, i tu je kompanija Ivančić i sinovi i nezaobilazni probiotik. No na samom početku razgovaramo sa jednom damom koja je jako mlada, jako uspešna i uz to ima troje dece. Reč je o Mirki Vasiljević. Pa ja kad sam bila devojčica, moji početci sa negde javnim nastupima je upravo bila ova pista. Kao i većina devojčica, ja sam želela da budem manekenka i bila sam mali maneken i radila sam neke dečije revije, sajmove, mode. Ja smatram da čovjek ne treba da bude rob da stvari, da čovjek treba da ima svoj negde stav u smislu odevanja. To nije najbitnije, ali jeste ono što prvo primetimo onako na prvi pogled kad vidimo nekog na ulici koga znamo ili koga ne znamo, i da treba da se osjeća u tome prijatno i sigurno, jer ako se osjeća prijatno i sigurno, onda će to dobro izneti. A ako nosi zato što je trend ili se u neprijatno tome osjeća, to se jednostavno vidi. I ta neka unutrašnja energija, nije fraza, stvarno jeste, mnogo znači, ali neko kad obuče najobičniju belu majicu, farmerke i patike, mnogo bolje izgleda nego neko ko je nezadovoljan iznutra, sređuje se kući 5 sati. Da li možda imaš neke osobe čiji taj stil i tu neku unutrašnju energiju, energiju života ceniš, onako ko ti možda bi uzor ranije ili koga onako voliš da pomeniš? Pa ženskih osoba u moje porodice, to su žene koje su meni mog brata odgajile, koje i dan danas sve stižu, koje uvek lepo i negovano izgledaju i koje su požrtvovane i u svom poslu i kod kuće, i to je ono što je meni nesvestan uzor, a i svestan uzor. Ja smatram da čovek kad nema nikakav cilj, on jednostavno malo mu bude i dosadno. To nekad su ciljevi, je želim da se posvetim, da imam zdraviji život, to je nekad cilj, želim da stignem, da imam više vremena za sebe, želim, cilj mi je da naučim nešto novo. To su tako i nekad sitni neki ciljevi, ne mora to sad samo bude hoću da imam kuću, ne, može to bude i nešto sitnije, pa ćete doći do tih većih ciljeva, ali morate da ste istrajni. Imam dve dečije predstave i tri večernje, u pitanju su komedije, u Akademiji 28 igramo, Pazi s kime spavaš, Hotline i Voli me do kraja. Premijera nove predstave će biti od oktobra meseca, krene nova sezona. Tako da eto, za sada sam u pozorištu, rade sam i za naravno serije i filmove, ali to ako dođe do poziva i ako sve mogu kod kuće da uklopim. Čovek mora da bude iskren sam prema sebi. Nekad neke stvari ne radimo baš što volimo i što želimo, ali opet da znamo zašto ih radimo. Nije baš jednostavno naći, niko nije srećan, ja nisam svakog trenutka srećna, nekad sreća je neki trenutak, ali nekako imam u glavi da želim da mi porodica bude na okupu i da mi deca budu u redu, i jednostavno podređujem sve tome. Modni studio Klik cijelog juna obeležava 25. rođendan. Mi vas u narednim trenucima vodimo na izložbu Pop-up upriličenu u galeriji Ozon, kojom se proslavlja 25. rođendan Klik. Izložbom Pop-up Klik 25 u galeriji Ozon započeto je obeležavanje značajnog jubileja modnog studija Klik, 25 godina od organizacije prve modne revije u Studentskom kulturnom centru. U okviru izložbe izloženi su pop-upovi, fotografije najpoznatijih manekena modnog studija Klik, a emitovani su i snimci brojnih projekata i modnih revija koje su obeležili prethodnih četvrt veka rada prve modne agencije na našim prostorima. Sa nama je danas i modni kreator Igor Todorović. Nova kolekcija koju priprema biće spremna na jesen. A ono što takođe radi je završnica doktorata, i to u Rimu. No o modi, o shvatanju stila i o mnogim drugim stvarima Igor Todorović za STIL kaže.
spremamo dosta toga, vrlo smo aktivni. Radi se ozbiljno na toj velikoj kolekciji koja se sprema već dosta dugo, jer je komplikovana i kompleksna. Jako joj se radujem, zato što smo se posvetili dosta konstrukciji ovaj put, možda više nego inače. I posebno i nekoj priči koja je bila zanimljiva da bude to slaganje nekih slojeva. Posvetili smo se naravno i venčanicama koje su aktuelne i koje uvek ovde u ateljevu imaju neko svoje mesto. Tako da smo na dva neka polja potpuno aktivni poslednji par meseci. Ideja je da se tokom leta desi nešto i u Crnoj Gori. To će biti jedna kruz priča, dakle jedna potpuno nova kolekcija nevezana od ovih koje se spremaju. Imao sam neku potrebu da krenem da se bavim nečim što je samo ja, samo četkica i samo platno. I vrlo mi prija taj rad na tome, vrlo me to opušta i na određeni način me isključuje iz one dnevne rutine, iz onoga što se bazno dešava oko mene. Bio je jedan veliki moj trud vezan za kolekciju koja se zvala Med i mleko, koja je bila inspirisana Šumadijom i koja je meni ostala onako kao jedna vrlo draga priča i zanimljiva, pogotovo zato što je kontekst toga bio da izbacimo sve ono što su osnovne heraldike nekog etno nasljeđa u boji, u mnogim nekim elementima, da ostanemo prosto u nagoveštaju, što je bio težak zadatak, ali strašno zanimljiv. Mislim da u nekom budućem periodu, da, sigurno postoje osnove da se time pozabavim. Možda mi je sada zanimljivije da uđem u neku temu koja se tiče tkanja, to mi je jako zanimljiva priča, i da na taj neki način pokušam da kroz posao kojim se bavim odgovorim. Znači, to je eto, ona neka ideja koja stoji tinja negde, čeka trenutak da se realizuje. Ono što me je, na primjer, posebno dirnulo je bila za prvu reviju haljina koja se radila, koja je pravljena po jednoj mojoj staroj nerealizovanoj skici, još iz studentskih dana. Ta haljina je bila možda taj emotivni okidač. Da kažem da sam bio ponosan da sam nakon toliko godina realizovao taj trag na papiru. Mislim da je i itekako moguće u određenim stvarima staviti taj svoj imidž iznad onoga što je neki takozvani mainstream. Ne pratimo svetski trend da je danas izuzetno inspirativno i strašno aktivno biti reinventivan, ne biti samo inventivan, nego dodavati na neke estetike koje su deo nekog kućnog ili opšteg nasleđa neku svoj pečat. Naša naredna odrednica je Etnografski muzej, tamo ćemo na najbolji način vidjeti tradicionalno i moderno spojeno na jednom mjestu. U saradnji sa Etnografskim muzejom otvaranje postavke Savremen život kulturnog nasljeđa uprilično je upravo na Klikov rođendan, a organizatori su želeli da ukažu na činjenicu da je odevanje u uskoj vezi sa tradicijom i razvojem jednog društva. Kroz ovu izložbu posetioci će se podsjetiti projekata koje je Klik realizovao u saradnji sa Etnografskim muzejom od 1994. godine, ali vidjet ćemo i neke nove modele realizovane od strane domaćih i inostranih dizajnera, čija inspiracija je specijalno za ovu priliku bila tradicija naših prostora. I ove nedelje bavimo se lepotom, tačnije pravim izborom adekvatne kozmetike za vas. Zbog toga je tu sa nama Bura i naša sagovornica Marija Đokić.
Kada koristimo antisolarne kremove, bitno je da odredimo fototip kože kom pripadamo. Najlakši i najprecizniji način jeste test koji svi možemo uraditi, odnosno odgovoriti na pitanja koja će nam dati jasnu sliku o tome kom fototipu pripadamo. Naime, postoje osnovno 4 fototipa kože. Fototip 1 nikad ne pocrni, a uvek izgori na suncu. Fototip 2 često izgori, retko kada potamni. Fototip 3 retko kada izgori, često potamni. I fototip 4 tamantin, lako tamni, ne dešava se da izgori na suncu. Ova skala se odnosi na sve tipove kože i pokazuje nam na precizan način koju visinu SPF zaštite da koristimo i koliko puta u određenim vremenskom periodu i iznova moramo naneti antisolarni krem. Svaki navedeni fototip kože mora biti zaštićen antisolarnim kremom, pa tako fototipovi 1 i 2 bi trebalo da koriste bure antisolarne kremove sa visokim sadržajem fizičkih i hemijskih blokatora, SPF 50 za lice i SPF 30 za telo, dok fototipovi kože 3 i 4 su mediteranski tipovi kože, pa imaju veću količinu melanina, kožnog pigmenta, stoga im je dovoljna zaštita bura mleko SPF 15 za telo i bura SPF 30 za lice. BB tonirane kreme Light, Medium i Dark sa SPF 10 namenjene su svim fototipovima kože. Obezbeđuju savršeno ujednačen ten jer glačaju kožu pa predstavljaju potpuno idealno rešenje za blistav i zdrav izgled kože lica. Formulisane na bazi inovativnih enkapsuliranih pigmenata Biogenic Magic Color, aktiviraju se utrljavanjem preparata na kožu, dajući joj svež izgled i besprekoran ten. Nemaju komedogeni efekat, ne sadrže mirise, ni parabene, pa obezbeđuju dubinsku hidrataciju kože. Zaštita na suncu je jako važna, a preparati Bura San za lice i telo kao i Bura BB tonirane kreme sadrže u sebi SPF zaštitu. Bura BB tonirane kreme se mogu preporučiti i nešto mlađim osobama koje tek počinju da koriste dekorativnu kozmetiku, a pritom je neophodno da budu bezbedni na suncu tokom cele godine. Zauvek mladi. Voda, voda. Kad na put krećemo, u WC trčimo, bolove imamo, krčeve trpimo. Kad slušamo kako stomak kaže, radimo. Kako stomak kaže, probiotik pomaže. Mnogo je probiotika danas. Samo jedan je prvi i originalan. Probiotik. Ivančić i sinovi. Love your personality, but I don't want our love on show. Sometimes I think it's insanity. Bura, personal skin expert, inovativna formulacija na bazi kompleksa peptida i hijaluronske kiseline smanjuje već postojeće bore i odlaže pojavu novih. Za kožu koja trpi napore i ne broji godine. Bura, zaustavite vreme. Potražite u svim bolje snabdevenim apotekama. Esensa. U rubrici Zdravlje i stil kompanije Ivančić i sinovi govorimo o probiotiku. O tome više naša naredna sagovornica. U ovom periodu godine svi se podjednako radujemo dolasku toplijih dana jer nam predstoji sezona godišnjih odmora. Nažalost, toplije vreme pogoduje bržem razvoju patogenih bakterija, gljivica i virusa,
koje se naročito dobro nastanjuju u hrani, vodi za piće i u predmetima za opštu upotrebu. Zbog toga se u ovom periodu godine često javljaju stomačne tegobe. Statistike govore da čak 50% ljudi promenom životne sredine i životnih navika ima takozvanu putničku dijareju. Mi smo puno puta pričali o korisnim probiotskim bakterijama koje se nalaze u našem organizmu i o njihovoj zaštitnoj ulozi koja nam je neophodna jer sprečava prodor patogenih bakterija, virusa i gljivica u naš organizam. Kada je odnos između korisnih probiotskih bakterija i patogenih u našem organizmu, kada je njihov odnos u ravnoteži, mi se osjećamo dobro. Ukoliko dođe do disbalansa, odnosno ukoliko preovladaju patogene probiotske bakterije, dolazi do stomačnih tegoba. Česte su stomačne tegobe koje se manifestuju dijarejom, grčevima, bolovima, nadimanjem u stomaku. A najefikasnije i najbrže rešenje je da upravo našem organizmu vratimo ove korisne probiotske bakterije tako što ćemo unositi neki probiotski preparat. Probiotik Ivančić i sinovi sadrži pažljivo odabrane sojeve probiotskih bakterija u dovoljnoj količini koja je neophodna da spreči nastanak stomačnih tegoba uz komforno doziranje od jedne kapsule dnevno. Zahvaljujući savremenoj tehnologiji izrade, probiotiku je obezbeđena dodatna stabilnost i efikasnost. Stručna javnost i potrošači imaju najviše poverenja u probiotik Ivančić i sinovi. Zato i ovog leta neka bude za vas i za vašu porodicu probiotik prvi izbor. Za sve dodatne informacije, ceo naš tim stručnjaka vam stoji na raspolaganju i možete nas dobiti na kontakt telefon 0800 33 55 33. Znamenite žene Srbije našle su se na jednom mestu u knjizi koju su priredile profesor dr. Neda Todorović, Radmila Stanković i Goranka Matić. Uživajte u kadrovima sa promocije ove značajne srpske knjige. Stotinu izuzetnih žena našlo je mesto u knjizi zahvaljujući njihovom delu u medicini, filmu, pozorištu, muzici i sportu. Mnoge od ovih dama nisu ni imale svoje uzore, ali su sami postale uzori za buduće generacije. Među ličnostima koje su izabrane da reprezentuju savremene Srpkinje našla se i modna kreatorka Roksanda Ilinčić. Sa nama je danas Tatjana Popović-Marić i kada vidimo nju znamo da pričamo o zdravom kuvanju, o zdravoj hrani i o detoksu. Tatjana, vi ste održali jedan detoks program koji je jako uspešno završen i već je u pripremi drugi. Tako je. Održali smo dva detoks programa, u stvari prošle su dve grupe od 20 ljudi, na jednoj lokaciji na Voždovcu i na drugoj na Novom Beogradu. I u planu nam je da nastavimo sa organizovanjem ovog programa, jer vidimo da postoji veliko interesovanje od strane ljudi. I sada su u planu tri grada, to su Beograd, Novi Sad i Subotica. Šta podrazumeva detoks program, koliko traje i kako uopšte izgleda ono što vi pripremate ljudima da se posle pet dana osjećaju zaista fantastično?
On uključuje 5 obroka dnevno, što znači 3 glavna obroka, doručak, ručak i večera i 2 užine, što obično ljudima nedostaje, jedu mnogo manje obroka u toku dana i važno je da su svi obroci, da kažem, uravnoteženi, tačno postoji vreme kada se oni jedu. Ono što petodnevni retkost program podrazumeva je zapravo veganska ishrana. Jeste, veganska ishrana, što znači da su isključeni proteini životinjskog porekla, da samo 5 dana pokušamo da isključimo te, da kažem, proteine koji u stvari sadrže holesterol i na taj način malo odmorimo naš digestivni trakt i time osetimo prednosti veganske ishrane, što nikako ne znači da mi tokom cele godine treba da se hranimo veganski ukoliko to nije naš izbor. Šta zapravo znači sertifikovani health coach, vi ste jedini u Srbiji? To znači da sam studije završila na Institutu za integrativnu ishranu u Njujorku i jedina sam u ovom regionu koja u stvari sprovodi ovu disciplinu koja je, kažemo, poprilično nova čak i za Ameriku i Kanadu, međutim veoma dobro prihvaćena. Time, u stvari u tome prilog govori da health coachevi sada već uveliko rade u, da kažemo, bitnim zdravstvenim centrima, privatnim domovima zdravlja u Americi i u Kanadi, zajedno, znači, u timu sa lekarima. Nije sve samo u lečenju lekovima, da kažemo, oficijalnim putem medicine, nego novom pristupu, da kažemo, zdravijoj ishrani, jer to mnogo dublje leči naše telo i, da kažemo, na pravi način. Veoma važno je, na tome uvek insistiram, da pijemo prirodnu izvorsku vodu i voda nam omogućava veoma lepo izbalansiran nutritivni sastav i ono što je veoma bitno u toku detox programa, snabdevaju nas ljudi, divni ljudi iz kompanije Iceberg Salad Center koji ujutru u 5 beru to povrće i voće i onda nam dostavljaju kako bismo sve sveže imali za sve učesnike programa. Moja poruka je da svi zaista treba da znamo da smo mi ono što jedemo i da ne treba da čekamo sutra kako bismo promenili naše navike. Za inspiraciju molim vas posjetite moju Facebook stranicu Tatjana Health Coach ili Tatjana Popović Marić. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Gledajte nas subotom u 19.30, nedeljom u 15 i sredom u 12. Tu smo za vas na našoj Facebook stranici, na sajtu www.jelenagajšek.net i na YouTube kanalu Stil emisija. Do narednog gledanja, prijatno, uživajte u programu Televizije Studija B, ali i u lepim junskim danima. Doviđenja.